samo da pozdravim velikog maga. Kako je Halde? Kako se nese? Evo. Je dobro? Dobro, ovaj šišmiš nam je jebao znanje. Kako si? Pa, dobro je, ali sam potušen pjevam. Šta kaj je potušen? Je sve u redu? Sve u redu, sve u redu. Hajde, jesu. Da, vidi. Ja. To je to.